vozi kolo. Vozi, nisam rekao da stanete. Za tortu. Oštro, oštro, oštro.
još se smanji, još se smanji, molim te, još da se čuje. Da se čuje. Ajde, mange, sa sve
piše Ilija Saša, pa ja sam Mark, hajdu kes, neka raspakim, luka, pare kirveske da leske, kirveske poreske. Zorice! Lažem sebe da mogu bez tebe. Pojačajte se vi, smanjite se. Kako vas nije žao, brate? Džani, a? Ajde, familijo, ovamo. Evo ga. Sever, jug, jo može? Idemo ja cemo, ali ne trebaju ovdje ni harmonike, ni violine, ništa. Ovdje je gradska muzika, samo ti sedite da te vidi namo. To je to, sine.
sam sam, dok ti ljubi drugi neko ti si, sam za mene sam na san, zabuda si od mene za daleko, neću da vrezi mi moj dan. Ajmo! Ostani svogo, negde sreća prati, ja ću negde naći se i od more. Sve što lepo život mi uskrati, zašto te nema, izdržati neću. Sve što lepo život mi uskrati, zašto te nema. Bravo šampione! Znamo da ti on daje šampanja s jedan. Neću da preživi moj dan. Sve što mi sanje, familio! Jedna više je neću voleti. Ja sam odavno prezorio sebe, sadio ti suzu, nek me ona seti, na dana ga sam živeo. Sam san, da me da, si od mene sad daleko, neću. Jaj, ti si, da za mene sam san, da me da, neću, da preživi moj dan.
igra ciganima, kako igra kad je vide, i sine i zavide, a je madruga žuti, igra igru tu. Ne tražim i odmah da te zavolim. Dobro, dobro, dobro. Thank you.
top, top, top. Ako može, samo jedan put, sretan ti rođendan. Džani slavi danas 25. rođendan i... Slavim 100. rođendan danas. Slavim 150. Kaže, ako imaš 50 godina, daj mi 50 evra. Ako imam 100, 100. Znači, 150 slavim. Ne traži mi odmah da te zavolim, daj mi malo vremena, najebre volim, ti će te odmah dola. Hvala, braćo! Tako molema, ne traži mi odmah, traži malo vremena, može violina da sviramo pesu. I mene ne bi odmah dola, kada mi te gusta, tako molema. Evo za moj rođendan jedna pesma. Idemo Adur. Ja ovu pesmu volim, kome se sviđa, sviđa. Kome se ne sviđa, nek ide kući da spava. Kad bi čula da volujem, da zbog tebe dušu trujem, curi vino da drugujem, celog veka da samo je, da bi mi se vratila.
Zaboravili su pesmu, ovdje ako nešto. Može! Život meni drag i u džepu stoje dve, to za sreću dosta je. Nema niko to da znaš, ovaj život kao naš, što je njema pusti san, to je nama svaki dan. Su prohleti. Pozi, pozi, pozi!
kada su prokleti. Može dalje? Ajmo! Ja da ću ti mati živiti.